Da vidimo šta ima zanimljivog u smeću. Nemate pojma koliko dobrih stvari ljudi bacaju svaki dan. O, ovaj štapić će mi trebati. Stavit ću žvaku na njega. A sad ću ga zalepiti na pod. Da, to će biti baš dobro. Pogledajte. O, ali nešto nedostaje. O, ideja. Uzet ću slamke i odseći ću višak. A sada ih treba spojiti među sobom. Koristit ću sve što imam. I stavit ću slamke na zid. O da, u prvoj sobi je već i zid i pod. Tiffany, a šta je kod tebe, a? Evo, kod mene će sigurno biti bolje. Moram pozvati svog pomoćnika, robota psa. O, evo ga. Ćao, druže. Hajde, dodaj malo šljokica mojoj kući. Wow, odličan posao. Dobar, dečko. Bravo. Ali još moram napraviti tepih od ove tkanine. Hajde, uključi laserski vid. Da, svaka čast. Savršeno. Hvala. Stavit ću tepih na pod. Jess, jel mi zavidiš? Što bih? Ja imam bolju ideju. Uzet ću kineske štapiće i štapiće od sladoleda. Zatim ću izvaditi lepo i zalepiti štapiće među sobom. Još malo i napravila sam ovakvu kocku. Stavit ću je u kuću. A sad mi treba malo tkanine. Uzet ću je zmajice. Da. Super. I treba mi još sunđer. Spojit ću 2 sunđera i pokriti tkaninom. Pogledajte, napravila sam dušek i stavit ću jastuk. Super! O, i još jedna ideja. Iseći ću pakovanje od Skittles. O, da, to izgleda baš lepo. Krevet je ispao mnogo dobar. Tiffany, a šta si ti smislila? Ej, šta to radiš? Prestani da se smeješ. Sečem, ligavac, ništa mi ne ide. Dobro, ostavit ću to. Treba mi blaster za smanjivanje. O, evo ga. Uključit ću režim smanjivanja. A sad ću ga isprobati. O, da, savršeno. To je najlepši krevet za moju barbiku. Stavit ću ga u sobu. Tako je. A dodat ću još fotelju. Eto, šta ćeš sada reći, Jess? To nije loše. A ja sam napravila fotelju od stare flaše. I još sam i sto napravila. A sad ću uzeti stare kutije od šibica. Spojit ću ih zajedno i eto, pogledajte. Ali nešto sam zaboravila. Tačno. U magazinu imam lepe slike. Sad ću ih iseći. Tako je. I okačiti u sobu. Ovdje. O da, baš lepo. Sviđa mi se. Zapalit ću selfie. O da, odlično. Ispala je prelepa slika. Okačit ću u sobu moje barbike. To je to. Prvi sprat je spreman. Sada hajde da napravimo drugi sprat. Wow, vaše sobe su tako različite, ali tako lepe. Šta je smislila Tiffany? To je genijalno. Moram hitno u prodavnicu. Ćao. Dobrodošli u našu prodavnicu Tehnopark. Šta vam treba? Dođi bliže. Gledaj ovdje. Da, stolice, kuhinja, slavine i ormarići. Mogu vam ponuditi tehniku. A kod vas je furnitura? Jo, niko me ne razume. Trebaju mi mali modeli. Možete li mi prodati to? Nigde to nisam video. Šta je ovo? Koliko para? Jao, nevjerovatno. Čekajte, znam kako da vam pomognem. Uzmite kuhinski set za lutke. O da, to mi treba. Sada moja barbika ima kuhinju. Ostalo je samo sve staviti. Aha, kuhinja je na mjestu, stavit ću sto i stolice. Moja barbika će svaki dan doručkovati ovdje.
A još ručati i večerati. Jao, Tiffany ima baš lepu kuhinju, a šta ja da radim? Pogledat ću smeću. O, žvaka! Super! Mogu napraviti suđi od toga. Napravit ću tiganj, tanjir, stolicu i frižider. Ekstra! A vreme je da stavim kuhinju. Tu će biti frižider, sto i stolice. Dodat ću suđe. Pogledajte, sve to sam sama napravila. A šta još da dodam? Potražit ću u smeću. O, papir! Cool! Treba mi flomaster, super! Nacrtat ću pruge na papiru, horizontalno i vertikalno i spašće mreža. A sad ću obojiti kockice šarenim flomasterima. Imam nekoliko takvih papirića, a zalepit ću to na treći sprat. O, baš lepe tapete su ispale. A sad ću iseći WC šolju od papira. I nju ću napraviti sama, da. Eto, stavit ću u kupatilo. A zatim mi treba kada i tepih. Svaka mi čast. Evo, kako jeftino kupatilo imaš. A moje će biti bolje. Našla sam set zlatnih Lego kocka. A sad ću napraviti kraljevsko kupatilo. Eto, pogledajte kako lepo sjaji. Stavit ću kupatilo, WC šolju i slavinu. Moja barbika će biti srećna. Wow, devojke, vaše kuće su potpuno spremne. Hajde da vidimo jeftinu kuću Jess. Super! A sada skupa kuća Tiffany. Divno. Svaka vam čast, devojke. Ćao, Tiffany. Odlučio sam da ti poklonim auto za tvoju lutku. O, Sam, hvala. To je predobar poklon. Najbolji si. Ju, šta je to? Fuj. Jess, sam napravio taj auto. Hajde da se provozamo. Den, auto je super, a njihov je baš bez veze. Jeftine i skupa kuće su spremne. Hajde da se igramo. A Britney se obično igra sa Barbie, dok Monika se igra sa svojom omiljenom vešticom. Kućica im je jedna, ali je očigledno malo za dve lutke. Devojčica se često zbog toga svađaju. Jao, kuća će sada pasti. Eto pale, baš mi je žao, slomila se. A nije problem, ja ću sama sebi napraviti kuću. Ja isto. Zalepit ću sve kartonske delove među sobom. Dakle, počinjam. Treba mi lepak. Aha, a sada ću spojiti sve to. Tako je, sad je moja kuća gotova. Super! Još treba staviti krov i to je to. Što? Monika ima sličnu kuću? Da, i ja sam sagradila sebi odvojenu kuću. A ni samo tebi to dozvoljeno. Treba izrezati prozore. Šta? Da, i meni treba prozor. Super! Ona sve ponavlja za mnom. Sad ću je naučiti pameti. Imam vodeni pištolj. Tako je bolje. Britney, gde ćeš? Bilo je smešno, nemoj da se ljutiš. Ne, to nije smešno, sva sam mokra. Ali došla mi ideja. Imam nesase. Unutra je mnogo lakova za nokte. Treba izabrati savršenu boju. Da, ova roza je prelepa. Sad ću ofarbati moju kuću. Tako je. O, da. Boja je divna. Ispalo je odlično. Došla mi ideja. Mogu da ofarbam kuću u zeleno. A bit će super. Ja obožavam zelenu boju. Koristit ću valjak. Tako će biti mnogo brže. To je to. Završila sam sa farbanjem. I ja sam završila. Dobro, šta da radim dalje? Tačno, krov. Stavit ću čebe na krov. Da, ovako. I čebe na ravno roze. Dobro, a moj krov će biti u lišću. Odlično se slaže sa zelenom bojom. A sad ću napraviti okvir za prozor. Da, izgleda savršeno. I meni treba okvir. Samo što će moje biti bele boje. A sad ću zalepiti cipelicu. A ja ću staviti na lepnicu šešira veštice. O, divno. I meni se sviđa moja kuća. Šta dalje? Pa
tačno. Počet ću da sređujem prvi sprat. Prvo treba staviti tepih. Tako je. Ovdje će biti dnevna soba. U ovoj sobi moja veštica će moći da prima goste. Dakle, stavit ću kauč, drvo i sto. Na njemu će biti biljke i kamen. Također ću imati stočić za kafu. Na njemu će moja veštica moći da čuva svoj šešir. O, da, prelepo. Kako ti se sviđa? Baš mi je drago što si oduševljena. O, a još ti fali ogledalo. Veštice, izvoli. Ja sam mnogo lepa. Dobro, uzmi ogledalo i okači ga sama gdje hoćeš. Svaka čast. Ali mislim da ti treba više ogledala. Moje lutki se stvarno sviđa i ja sam srećna. Svaka mi čast. I ja sam počela da pravim prvi sprat za malutku. Tvoj će u poređenju sa mojom biti užasan, Monika. Gledaj kako se to radi. Ja sam već stavila tepih i okačila zavesu. Zatim ću staviti fotelju, komodu. I ovdje će biti stočić. Treba će nam još televizor. Na njemu će se prikazivati moja omiljena emisija. Ona je tako smešna. Stalno joj se smijem. Ispalo je tako super. Oduševljena sam. O, Barbie, vidi svoj prvi sprat. Kako ti se sviđa, jeli? Znala sam da će ti se dopasti. Kao što sam mi rekla, moja soba stvarno izgleda bolje. Nije tačno. Šta da napravim na drugom spratu? Ideja. Potreban mi je veštački travnjak. Želim da ga stavim pored kuće. O da, on je tako mekan. Imam ideju. Sad će doći. Šta? Gde je otišla Britney? Dobro, nema veze. Moja veštica će moći da se vozi ovdje na svom biciklu. Ali to još nije sve. Napravit ću jezero za nju. Da. Izgleda super. Tu će biti klupa. Ona će moći uveče da gleda kako plivaju slatke patkice. Evo ih. Stavit ću ih u jezero. Hajde, plivajte, mališani. A ti, moja draga, sedi na klupu. Eto, uživaj. Moja veštica obožava da čita knjige. Znala sam da će ti se dopasti. O, preslatko. Vratila sam se iz šopinga. Kupila sam za moju Barbie sve što joj treba. Napravit ću joj bazen. Evo ga. A u bazen treba sipati vodu. O, da, tačno. Sipat ću. Super, tu će biti ležaljke, suncobrani. I stavit ću još različite detalje. Tako je. I uključujem muziku. Moja Barbie ne može tako da ide da pliva. Mora da se presvuče u kupaći kostim. Tako, mnogo bolje. Hajde da te stavimo na ležaljku. Super. I uzmi koktel. Vidi, Barbie. Tvoji prijatelji su stigli. Svi su došli na tvoju žurku na bazenu. Sjajno. Ken, čao. Dugo te nismo vidjeli. Kako si? Hajde, sedi tu, pored Barbie. Kako su slatki. Jess, tvoja odeća uopšte ne odgovara za bazen. Hajde i tebe da presvučemo. Tako, mnogo bolje. Sedi u bazen. Uživaj. Znam da svi vole da se rasklade u bazenu po vrućem danu. Pusti se. I daću vam kokteli. Evo ih. Poslužite se. Prijatno društvo. Šta? Britney tamo ima celu žurku. Moja veštica to ne voli. Napravit ću drugi sprat. Dakle, tu će biti kuhinja.
Čak će i kuhinja kod mene biti roze? O, kako divno! I kuću staviti ovdje? A hranu tu? Odlično! Juu, kako hladi ovaj frižider! Zatvaram, to je to. A sad ću rasporediti sve za kuhinju i kuvanje. To će biti sto, a ovdje toster. O, hajde da napravimo par tostova. Gotovo! Stavit ću hleb na tanjir. Tako je. A zatim namazati džemom. Evo ga! A Barbie, vreme je za ručak. Jesi gladna? Sedi, draga. Prijatno. Sad ću ti pomoći. Ja znam da ti voliš sendviče sa džemom. Hajde, treba namazati džem na tost. Aha. Tako je. Odlično. Sve spremno. Sada možeš da probaš. To je mnogo ukusno, veruj mi. Jel da? Znala sam da će ti sve pasti. Monika, a jesi ti napravila kuhinju? Da, ali postoji mala razlika. Moja je bolja. Ovdje je koktel. Omiljeni koktel moje veštice. Devojke, napravili ste veoma cool kuhinje. Idemo dalje. Ostao je treći sprat. Na trećem spratu će biti spavaća soba. Ovdje će moja veštica moći da se odmara. Prvo treba staviti crni tepih. Da li je to tepih? Ovo je tepih. Da, mnogo je lep. Uvek me kopiraš. Dobro, to će biti krevet. A ja imam roze krevet. Dakle, sad ću ga staviti ovdje. A na zid sam zalepila veliko blistavo srce. A meni je potreban ormar. U njemu će biti sva odeća moje veštice. A u komodi sve njene knjige. Stavit ću ogledalo, par njenih omiljenih stvari i okačit ću poster. Da, tako je. Što? Dobro, ormar moje Barbie je sigurno veći. Ona ima tako puno odeće, nemate pojma. Dakle, okačit ću sve, a dole staviti torbice i obuću. Moja Barbie će biti oduševljena. Wow, devojke, svaka od vas je napravila prelepu spavaću sobu. A vašim lutkama će se sigurno dopasti. Treba da pokažem Barbie. Jo, njena odeća ne odgovara. Znam, hajde da te presvučemo. Izgledaš mnogo lepo. Ne znam šta da izaberem. Sve mi se sviđa. Šta? A u sobi moje veštice ima gramofon. Ona će svaki dan moći da pleše direktno u spavaćoj sobi. Hajde da im pokažemo. Jeku, da. Odlično igraš. Neverovatno. Moja Barbie je tako lepa. Ali meni je dosadila da se igram sama. Ideja? Hajde da odemo do komšije sa tortom. Yes. Eto, uzmi. Idemo. Monica, zdravo. Ćao. Nismo došle kod tebe praznih ruku. Yes. Moja Barbie je odlučila da vas počasti tortom. O, kako slatko. Dobro, hajde da se igramo zajedno. Naše lutke su drugarice i mi isto.